Veliki pozdrav, moje ime je Ivan. Ovom prilikom par reči o jednoj funkcionalnoj formuli u profesiji mrežnog marketinga koju možemo nazvati 1357 formula. Naime, neko opšte pravilo je da će vam biti potrebno otprilike godinu dana da postanete kompetentni i profitabilni u mrežnom marketingu. Dakle, znaćete osnovne stvari, pokrićete troškove, napredovaćete u učenju. Zatim, bit će potrebno oko 3 godine doslednog zalaganja na nivou skraćenog radnog vremena da biste prešli na puno radno vreme. Potom, bit će potrebno oko 5 godina doslednog zalaganja da biste postali osoba koja ima zaradu sa poviše cifara, sa 6 i više cifara. I na posledku, bit će potrebno oko 7 godina doslednog zalaganja da biste postali ekspert. Za sve što je vredno, potrebno je vreme. To ne znači da ne možete da zaradite više za kratko vreme. Mnogi zarade. To jednostavno znači da ukoliko želite da nastavite da zarađujete toliki novac, morate na kraju da postanete ekspert. Kad malo bolje razmislite, 7 godina i nije tako loše, pogotovo ako se uglavnom ne radi u punom radnom vremenu. Dakle, godine će svakako proći, vreme će svejedno proteći. Za 7 godina vi ćete svakako biti 7 godina stariji. Pa mogli biste takođe da postanete ekspert za to vreme, jednostavno tako što ćete pratiti korake. Toliko o ovoj formuli od mene. Nadam se da ste dobili vrednost, a do neke sledeće prilike veliki pozdrav.